Interesantno da ovde nisu samo bogati korumpirani. I među siromašima takođe, među običnim nekim svetom, ne postoji baš jasna razlika šta je to korupcija. I čak su vrlo skloni da, kako da kažem, se koruptivno ponašaju, bilo tako što će da mole nešto ili da plate i tako dalje. Znači, to je jedno prirodna način ponašanja, jedna društveno usvojena konvencija koja je do te mere se raširila u društvu, da je to jedno strašno zlo koje znači, pa čak i, eto, i ovi mladi revolucionari, ta tu je Ostrovski imao malo ironičan odnos prema svim tim mladim socijalistima, anarhistima, studentima koji su govorili o novim naraštajima i tako dalje, ali i on na kraju poscrne i potisne sve te ideje i tako dalje. Znači, i tu je na neki način on obuhvatio i taj sloj, da tako kažem, društvene lestvice i društvenih slojeva. Tako je to toliko rašireno da je to jedno strašno znači.